Gospodine Božiću, tehnička škola nastavlja sa jednom tendencijom da se osavremeni, da prati one trendove, ne bi li deci olakšana bila i nastava ovde i vama profesorima, negde pratite i te evropske integracije, sve ono što je neophodno za jedno kvalitetno i savremeno obrazovanje u vašoj školi. Sada su u pitanju i projekti, nekako je to poslednjih godina postalo tradicija, sve preko projekata radimo. Šta ćete ove godine raditi i šta bismo mogli da očekujemo? Hoće li tehnička škola dobiti neko novo ruho? Boga mi hoće, jer radi se o programu koji se zove Modernizacija škola, koje Ministarstvo prosvete sprovodi već nekoliko godina. Mi smo deo tog programa. Prošle godine neki 50-ak škola renovirano, dograđeno ili šta je već bilo potrebno. Čekali smo, ja mislim, već 3 godine, da 2,5 godine, da svi poslovi oko toga krenu. A radi se o rekonstrukciji onog dela kod laboratorija, radionica i fizkulturne sale, koje nije rađeno u proteklim godinama. I praktično bit će to najveća pojedinačna investicija, s obzirom da je preko 300.000 evra, a takođe najkomplikovaniji radovi su u pitanju, jer treba da se u potpunosti renoviraju delovi škole, koje sam spomenuo, ali se nalaze između fiskulturne sale i mašinske radionice, počev od zamene celokupnih instalacija i elektroinstalacija, vodovodnih, kanalizacionih, zatim potpuno renoviranje slačionica, sanitarnih čvorova koji su potrebni đacima, takođe i one dve radionice koje se nalaze prema sportskim terenima, kompletno renoviranje. I čitav taj prostor se podiže još i na sprat, tako da još škola će dobiti u septembru, nadam se, da će sve ići kako treba. Još nekih 800 kvadrata više i naravno i fasade će se uraditi, krovovi. Često me pitaju ljudi koji prelaze Keom, gde su sada naše laboratorije, kad će ta fasada da bude rešena, sad će i to biti rešeno. I takođe je veoma važno pitanje za nas u školi, odnosno za decu koja su sa invaliditetom ili su iz nekih drugih razloga u kolicima, pa trenutno ne mogu da dospiju recimo do laboratorija. To se rešava osim sa pojedinačnim rampama i sa liftom. I gromobranske instalacije, mnogo tu posla ima. Bit će jako komplikovano. Mislim, i do sad smo imali evo već više od deceniju i rekonstrukcije i dogradnje, ali mislim da je ovo najkomplikovaniji posao koji će se odvijati. Trenutno je u toku tenderska procedura. Inače, u ime i za račun Ministarstva prosvete čitav taj posao vodi jedno posebno javno preduzeće za istraživanje i razvoj iz Beograda. Njihov posao je tender, izbor izvođača radova, nadzor, plaćanje i tako dalje. 18. marta je zakazano otvaranje ponuda i predviđeno je negde u aprilu početak radova, a i da nije u aprilu ili čak nama bi više odgovaralo da bude to negde u maju ili čak u junu mesecu. Kada prođe nastava? Jeste, jer bismo imali u početku sigurno dosta problema oko organizacije nastave. I čitav taj prostor koji sam spomenuo se spaja i na spratu sa toplom vezom sa ovom, sa glavnom zgradom, tako da i komunikacije će biti rešene i što se tiče zaposlenih, i što se tiče učenika, roditelja, i svaki kutak škole će biti dostupan. Tako da jedva čekamo da to bude završeno. Kada je u pitanju prekogranična saradnja, i tu ste, Boga mi, vrlo aktivni, nije u pitanju samo jedan projekat.
Recite nam kako tu stoje stvari kada je u pitanju, s obzirom da je prošao taj konkurs, šta se desilo po tom pitanju kod vas? Pa još uvek ništa, mi smo konkurisali sa tri projekta. 18. januara je bio ovaj zadnji rok, nekakva predviđanja su da će se rezultati znati krajem juna meseca. Naravno, mi smo konkurisali sa projektima koji odgovaraju našim obrazovnim profilima i prioritet su mladi, preduzetništvo, znanja i umenja. Dosta opreme je tu predviđena za to. Naprimer, jedan projekat koji je i naša projektna ideja, a partnera smo našli u opštini Zlatica, slična škola istočno od Sofije. Projekat, samo i naziv mu kaže, učenička kompanija Centar za automehatroniku. Znači da želimo kroz projekat da unapredimo znanje i umenja učenika i uopšte mladih, ali da damo i veliki akcenat na razvoj i preduzetništvo. Znači, bila bi to jedna stvarna, ne virtualna, nego stvarna učenička firma. Drugi projekat na ideju projektnu je došao Elektronski fakultet iz Niša, inače mi sa njima i sa Mašinskim fakultetom u Nišu i sa Visokom tehničkom školom imamo godinama odličnu saradnju. Projekat je nazvan umrežavanje daljinskih umreženih laboratorija. Radi se opet o najnovijim tehnologijama u oblasti robotike i tehnike, osim opremanja. Četiri institucije, podrazumeva se i formiranje klubova mladih i neprestane kontakte i zajedničko učenje, a partneri su iz Pernika, Univerzitet u Perniku i jedna matematička gimnazija. I treći projekat, na projektnu ideju su došli iz specijalizovane gimnazije za informacijne tehnologije iz grada Praveca. Radi se o projektu koji podrazumeva nabavku i obuke za digitalnu učionicu. Nešto što je apsolutno inovativno na našim prostorima. I da ne pričam dalje o svemu tome, ipak to su projekti s koje smo konkurisali. Kako se to kaže, nešto smo posejali, pa očekujemo i da nikne. A onaj koji ništa ne poseje, sigurno ništa neće ni da nikne. Znači, čekamo rezultate, pa vidjet ćemo šta je. Uglavnom, puno projekata je podnešeno u ovom pozivu. Mi mislimo da su naši projekti dobri i da imamo šanse, ali na kraju možda i nismo u pravu, možda to nisu prioriteti. Puno ideja, mi vam želimo uspeha u realizaciji. Da, hvala.